rukom pišeš? Levom. Levom, i ja isto. Znači, ja sam u prethodnoj emisiji izgubila. Da li si nekada poželjela da odustaneš? Ko je Ceca? Cecata. Naziv emisije Miha Mihata i Ceca Cecata. Ste pošteni. Ovo se redko viđe u svijetu modelinga. Ali, evo sad ću da kažem, modeling nije ono što vidimo na Instagramu, modeling nije glamour, modeling je posao. Ćao ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Miha Stoka. Sa mnom je danas devojka koja važi za jednu od najlepših Srpkinja, uspešna manekenka koja se bavi ličnim razvojem. Ceca Živojinović. Ćao Ceca, hvala ti što se odazvala mom pozivu i što si došla da gostuješ u moje emisije. Hvala tebi, meni je zaista zadovoljstvo i da čekam da se ispričamo. Kao što i kada sve uradimo privatno da se ispričamo. Ja za tebe znam od kako imam 15 godina. I zapravo sam i bila uzor u tom modnom svetu kad sam ja uplivavala u te vode. Tako da sam nekako na tebe sam gledala kao na devojku koja je maksimalno prirodna, prizemna, a uspešna. I sad da sedimo zajedno, kako smo uspjela nekako privatno da se povežemo, mi je krajnje neverovatno, ali jako lepo. Mislim da smo se poklopile lepo i generalno imamo lepe teme, tako da drago mi je da možemo sada to da iznesemo malo. I hvala ti što si rekla, ovo nisam znala zaista, tako da drago mi je, čast mi i to mi znači da nešto dobro radimo, očigledno. Apsolutno. Apsolutno. Tebe je generalno teško nahvatati obzirom da živiš u Americi. Pomalo, da. Uspjela se iskombinujemo sada u posljednjem trenutku, pa možemo da krenemo odatle. Ajmo. Kako je počela modna karijera, kako te odvela u Ameriku, šta se tamo izdešavalo, sve? Znači da krenemo ono sve ispočetka. Sve ispočetka. To je bilo jedno duže malo putovanje. Ja sam prvi put otišla tamo pre 7 godina. To je otprilike moment kad ti mene krećeš da pratiš, verovatno, kao što si rekla. Moja modna karijera je zapravo počela u Beogradu. Ja sam bila skautovana ovde. Sasvim slučajno nisam uopšte to imala u planu i jedno je vodilo drugom. Naravno, sljedeći korak je putovanje u inostranstvo. Ja sam išla po Evropi, Milano, Istanbul, Pariz, otišla sam u Tokio i onda se desilo u jednom momentu da, mislim, pošto sad živim u Americi, došlo je do toga da se postavlja to pitanje kako otići tamo, pošto to uglavnom svima neka želja. U tom momentu su Viktorini Anđeli dalje bili aktuelni i ceo market i industrija je bila totalno nešto drugo, tako da smo mi svi imali te neke snove. Međutim, ja sam taj dan kada je došao skaut iz Amerike u Srbiju, imala kontrolni iz matematike, sećam se, mene toliko nije interesovalo što on tu, jer ja imam neke ocene kojima nisam zadovoljna, želim to da sredim i ja sam tamo kao ajde, kao da završim ovaj casting i da odem kući. I baš sam se skoro setila toga, pošto je taj čovjek na kraju imao komentar kao ona je mnogo lepa i sviđa mi se, ali šta je s njom, mislim, ono, ko da nije srećna, ko da nije bilo uopšte u tom, nije želela. I ja iskreno, kada sam dobila tu agenciju, kada su mi radili radnu vizu, to je jedan specifičan proces koji dugo traje i iskreno da budem, ja sam jako zahvalna i imala sam sreće, tu priliku nema svako, ne može svako to da uradi. Šta sam htjela da kažem? Da, kada je došlo do toga da zaista odem tamo, ja sam kao ajde, idem. I uopšte nisam imala nikakvo shvatanje, nikakvu ideju šta bi moglo da se desi. Market je totalno drugačiji, Amerika je ogromna zemlja, mnogo ljudi, totalno drugačiji mentalitet. Tako da sam se ja prvih par puta tamo osjećala zaista izgubljeno, moram da priznam, i kao uopšte nisam mogla da se pronađem, nisam mogla da se osjetim kao da pripadam negde. I uvek sam se vraćala ovde i nastavila da živim u Evropi. Ali u jednom momentu sam i sazrela i bila je takva situacija da sam jednostavno osjetila da je vreme da odem i tako sam i ostala, eto. Tako si ostala i nastavila si da živiš tamo i radiš i na kraju su tu krenuli neke druge priče i ljubav i novi posao i ceo život novi, da, totalno novo pogled mog života, da. A kaži mi, što se tiče modelinga, obe znamo iz iskustva koliko je zahtevan i mentalno, psihički, a i što se tiče dijeta i svega. Da li si se susrela kao što ja jesam, na primjer, sa tim nekim problemima u vezi dijeta, anoreksije, jednostavno da treba nekako da istraješ, a da moraš mnogo da se žrtvuješ da bi uspela. Da li ti se dešavalo tako nešto? Ja sam i zaista, opet kažem, imala sam neku sreću ili jednostavno takav stav da ja nikad nisam dozvolila sebi da žrtvujem svoje zdravlje ili nešto zbog nekog takvog cilja, ali isto tako nisam ni imala takve kritike ili savjete od agenata jer sam komercijalni tip modela i jednostavno sam uvek bila veličina, moje mere su uvek bile u skladu.
Tako da ja uopšte nisam to doživljavala kao nešto što ja treba da radim ili ne, jer sam svakako radila. Do jednog momenta kada sam već napunila 23-4, nisam sad imala naviku da treniram, da vodim računa o svom zdravlju. Ja danas uživam u zdravoj ishrani. Zaista volim da vodim računa o sebi, tako da je to totalno drugačija svest od one kada ti izgladnjuješ sebe ili se teraš da treniraš samo da bi dobila neki posao ili bila prihvaćena u toj industriji, što je totalno pogrešno. Zato što na kraju dana, onda kada nisi dobila posao ili kada nisi dobila taj kompliment ili kada nisi prošla casting, ti se osjećaš zaista očajno i onda dolazi do drugačijeg vida, recimo kažnjavanja sebe sa slatkišima ili izlascima ili tako nekim stvarima. I ja lično sam zaista uvek se trudila da slušam svoje telo, da jedem koliko mi se jede, da uvek sam aktivna fizički, ja stalno hodam konstantno, tako da, mislim, kod mene uvek sam bila, ajde da kažemo, okej što se toga tiče. Tako da ti je nekako to sve spontano, lepo i išlo. Da. Zato jeste bitno imati dobrog agenta, bukera, koji zna da te usmeri, da ti kaže ej, ti si za ovaj tip modelinga, ti si takav i takav model, ili si za high fashion, da li si komercijalna, ili si ono ideš na revije u Pariz. I onda na osnovu toga devojke mogu nekako više da vode računa o sebi i o svom zdravlju. Kada ne postoji takav buker, koji realno retki su, koji znaju kako da te usmere. Ja sam lično imala problema sa time i zbog toga sam i zapadala u probleme sa dijetama. Ali evo, dešava se da mi se devojke redovno javljaju i da mi govore, postavljaju mi pitanja kako da počnem, kada da počnem, sa koliko godina. Ja lično mislim da ne treba prije 17, nekad i sa 19 nije kasno, realno. Zavisi šta želi devojka od toga. Danas nema limita što se toga tiče. Nema limita u principu, sve je otvoreno, svuda može da se putuje. A sa 17, 18, 19 godina su devojke već nekako i razvijene mentalno i sazrele su dovoljno da mogu nekako da idu u svijet, manje više. Tako da je između ostalog zbog toga i bitno kako će da nas usmeri buker. Kako bi ti posavjetovala te devojke? Pa, prvo i osnovno moj savjet svim devojkama je da danas se to dosta promenilo, zato što je danas modeling, da kažem, negde kompenzovan Instagramom i jednim pokretom influencera i to je skroz okej zato što, naravno, svaka industrija se razvija, napreduje ili ne, ali u svakom slučaju modeling nije ono što vidimo na Instagramu, modeling nije glamur, modeling je posao koji podrazumeva rad za nekoga, preslačenje tokom dana. Zaista uvek moraš da budeš mentalno spremna na posao, nebitno kako se ti osjećaš, da li si imala težak dan, da li te ostavio dečko, da li si propustila led, da li nisi spavala, moraš da budeš profesionalac i za tako nešto je potrebno ili da si prirodno fleksibilna ličnost i jednostavno svesna i zrela ili da zaista prođu neke godine da stekneš iskustvo. A i zašto žuriti? Mislim, zaista. Imam utisak da danas devojke, žene, hoće da odrastu pre vremena, hoće da brzo urade sve. Ja sam u nekom periodu isto bila, slično sam razmišljala, ali sad kad imam 27 godina i kad pogledam unazad, ja sam ničega, mislim, ne kajem se ni za šta i ne bi menjala, ali sam definitivno u neke stvari možda ušla prebrzo, mislila sam da ja to mogu, da ću ja to sve lepo izgurati, ali na kraju dana ništa nisam propustila. Shvatiš da ništa nisi propustila i da je život u trenutku. Apsolutno, da. I da će sve doći u svoje vreme. I da će najlepše doći onako nekim prirodnim tempom koji tebi odgovara. Apsolutno. Se najlepše tako osjećaš. Pa sad, ja si spomenula i slažem se s tobom da modeling jeste težak i naporan. Da li te je čeličenje tim modelingom nekako usmerilo da započneš svoju stranicu Super Balanced? Naravno, između ostalog, pored drugih životnih situacija i okolnosti, da li te modeling možda usmeri u tom smeru? Pa, modeling nije bio uzrok toga, hajde da kažemo, više neki vid posledice, jer sam ja putovala toliko godina sama, tu sam sazrela, naučila sam vodim računa o sebi, naučila sam da izbjegnem svaku opasnu situaciju koja mogla da mi se nađe, naučila sam da budem nezavisna u svakom smislu, ali sam konstantno bila okrenuta ka napolju, ka onome što drugi ljudi pričaju, šta misle, da li me osuđuju, da li me prihvataju, da li sam njima lepa, da li sam njima zgodna, zato što je to modeling. Konstantno si negde na nekoj platformi gde te gledaju i imaju svoje mišljenje o tebi, što je doprinelo tome na duže staze da ja nisam imala vremena za sebe, nisam radila na sebi, nisam brinula o svojim emocijama, o svom mentalnom zdravlju pre svega.
A jako sam uvek bila neko koja voli psihologiju, između ostalog to sam i upisala u nekom momentu, ali sam uvek to posmatrala kroz prizmu napolje. I onda kada sam malo pauzirala modeling, kada sam se konačno zaustavila i krenula da živim u Beogradu, onda su mi stigle te neke godine, da kažemo, neposvećivanja sebi i zapostavljanja nekih svojih potreba. Recimo, nisam išla na dijete i tako neke stvari, ali sama dinamika industrije i koliko se brzo dešavaju stvari, koliko se putuje, koliko si ti umoran psihički, a ne dobijaš tu neku podršku, realno, to ima neke posljedice na kraju, tako da je važno biti stabilan konstantno. Apsolutno. Definitivno utiče na samopouzdanje i pozitivno i negativno. Znaš, dođu mi ljudi i kažu kao, pa kako ti se desi nekad da nemaš toliko samopouzdanja za neke stvari? Kada eto kao baviš se modelingom, ceo život si pred kamerama, ali ljudi vide samo taj scenski deo modelinga i ne znaju šta je sve u pozadini, ne znaju kroz šta ti sve prođeš, koliko puta te neko odbije, koliko puta te neko premeri pa ti kaže ova mera, ona mera, ovo moraš da smanjiš, ovo moraš da popraviš. To stvarno na devojke koje su mlade, znači 15, 16, 17 godina, mnogo utiče. Zaista mnogo utiče i ume da poremeti. I zato, na primjer, mislim da upravo ta tvoja stranica može dosta da pomogne prvenstveno mladim devojkama koje stupaju tako u neki posao i da ih pogura malo da više veruju u sebe. Apsolutno, u svakom smislu. I samopouzdanje zaista na kraju dana nema veze sa izgledom, nema veze sa tim. Možemo da dobijemo komplimenti, da se na njih naviknemo, ali to je neki vid spoljne validacije. Moja neka definicija i način na koji ja radim posao koji sada radim jeste da je samopouzdanje, znači verovati sebi i verovati životu. Tako da to potiče iz jednog mentalnog i duhovnog razvoja koji neko mora da prođe, ali definitivno kroz modeling ti dobiješ taj neki, hajde da kažemo, da ne ubacim engleske reči, ali boost samopouzdanja, tog ega zapravo, jer se osjećaš privilegovano, jer jesi privilegovan, mnoge stvari su ti olakšane. Evo, ja sam pre neki dan imala situaciju totalno random. Ja sam toga svesna i to je jednostavno moj neki, da kažemo, poklon od univerzuma, moj izgled i moja harizma i to što ja jesam, da sam na ulici stajala, htela sam da pređem ulicu, a da je otac sa dečakom staje već neko vreme i kola su prolazile, niko nije htela da im stane. Ja bukvalno kako sam zakoračila da pređem, svi su stali, bukvalno. I mi smo prelazimo ulicu, a kako se to shvata? Tako što on meni rekao, tačnije rekao je sinu, vidiš ti nekako ova teta, čim je stala nas su pustili? I kaže on, gde idete sada? Ja kažem, idem levo. Ajde mi da pređemo samo još jednu ulicu. Ja kažem, nije problem nikakav. Jeste, definitivno. Modeling ti daje ti samopouzdanje za neke stvari. Da, definitivno. Ali kad treba, recimo, da pokažeš ko jesi, šta voliš da radiš, neku svoju drugu stranu ličnosti, da progovoriš bukvalno, zato što modeling podrazumeva to da ti ćutiš, radiš što ti se kaže, slušaš instrukcije. I budeš lep. I budeš lep i budeš jako onako... Kažu, u modelingu treba imati ličnost, ali svaki put kad pokažeš neku svoju ličnost, ako se to nekome ne svidi, ti možeš da izgubiš posao, da te odbiju, da se posle nešto priča za tebe. Tako da je bolje biti, mislim, nije bolje biti, ali na samom snimanju je bolje biti u svom nekom, kao kutiji si, kao okej sam, sve super. Da, ne razmišljam previše i tako dalje. Jeste. Tako da to dalje, izvini, samo da nastavim, da završim misao kada neke godine prođu i kada kreneš da radiš neke druge stvari, onda kreneš da se izražavaš, da se izjašnjavaš, potrebno je baš da radiš na sebi, da prihvatiš sebe. I da nemaš strah od odbijanja, od greške i tako dalje. Apsolutno, apsolutno. Što se tiče tvoje stranice Super Balance, da li je bilo potrebno dosta istrajnosti što se toga tiče? Da li si nekada poželjela da odustaneš? Zato što svi u životu poželimo šta god da radimo, dođe na moment kada hoćemo da odustanemo i kada nam je svega dosta. Ovo nije krenulo u onom smjeru u kom sam ja planirala, zamislila, želela da krene. Da li ti se to dešavalo? Nije mi se dešavalo da to je interesantno. Ovaj projekat, ovo što ja sada radim, jeste moja prva istrajnost, u smislu doslednost, posvećenost. Ali to je zato što ja po prvi put u životu i zaista sam to shvatila u čemu mi istrajavamo, kada radimo nešto bez obzira na spoljne okolnosti. Samo zato što volim, samo zato što ja volim da pišem, ja volim lični razvoj, mene to ispunjava, to je moja svrha. Ja znam kako to utiče na druge i to je jednostavno neka moja misija. I odustajanje, ne mogu da objasnim, imala sam situacije da sam imala neke komentare i jednostavno na početku dok sam se oslobodila da pričam na ovaj način o tome i da zaista verujem u sebe.
naravno da sam bila malo i nesigurna i merila sam šta ću reći na koji način, ali na kraju dana odustajanje uopšte nije opcija zato što je to nešto što sam ja. Tako da ja se toga ne stidim, ja verujem u to i verujem u ono što radim. I to me učim druge, zapravo. To je cijela srž mog programa, mojih radionica, edukacije i svega, jeste da upoznamo sebe, da prihvatimo, zavolimo i da živimo svoju istinu. Dakle, rekla bih da je onda tvoj cilj zapravo ceo taj put. Znači da jednostavno budeš svoja i da iznosiš svoje mišljenje i da pomažeš ljudima i sad nemaš konkretno moram dotle da dođem, nego ti jednostavno cilj i zamisao ceo taj put i da radiš ono što voliš da radiš. Apsolutno. Imam neke ciljeve, ali nekako ne radim to zato. To su samo ciljevi kao ideje gde bih voljela, šta bih voljela. Kao motivacija. Apsolutno, da, i kao jednostavno da imam neku jasnoću, ali sve ono što se tiče tog posla je ono što se dešava sada, tako da nije mi to neki, da kažemo, ajde, kao moram nešto da ostvarim. Ovo što sam do sada uradila i što sam do sada sebi i drugima pokazala je sasvim dovoljno. Da sutra prestanem to da radim jer kao ne želim više, to je okej za mene, ja sam i dalje uspela. Apsolutno, evo i meni si lično prvo i pomogla stvarno. I privatno i ovako redovno ulazim na tvoju stranicu skoro svaki dan i listam i gledam i to je sve neki vid uspeha zato što je to ono što tebe ispunjava. Hvala ti puno, baš lepo da čujem. A koji su tvoji planovi, reci mi, za dalje? Da li planiraš još neke radionice? Vidim da si uglavnom non stop usmerena ka tome, da razvijaš svoju platformu, da je širiš što više, da tu bude što je više ljudi, da pomažeš, da jednostavno guraš to napred. Sad to ima veze s onim ciljem za koji si me pitala. Imam jedan cilj koji je malo veći od običnog cilja, ali to je skroz u redu, to sam isto shvatila. I da bih ostvarila taj cilj, ne mogu ga samo ostvariti nego uz podršku zajednice. Zato ja volim da držim radionice i treninge ličnog razvoja, zato što verujem kada se mi kao zajednica povežemo, kao žene, da možemo mnogo dalje da stignemo. A moj jedan veliki cilj je da rad na sebi i da upoznavanje sebe i da mentalno zdravlje uopšte ne budu nikakva stigma i tabu tema kod nas, na našim prostorima, nego da to bude jednostavno osvješćeno kao najnormalnija stvar na svijetu. Nešto što svi radimo i prolazimo da bismo bili najbolja verzija sebe. Tako da ja želim svakoj ženi taj osjećaj, da radi nešto što voli, da živi ono što voli, da bude ono ko jeste i sad je sve fokusirano na izgradnju platforme u tom smeru. Jeste, stvarno, i uspevaš u tome. Ljudima je najpre bitno da ljudi osveste da je u redu da budu okej sa svojom istinom i sami sa sobom. Jer samim tim onda mogu i da uživaju u onome što zapravo vole da rade, kao što si i ti naučila i kao što pomažeš i drugima da se nekako usmere u svom životu i da samim tim što će prihvate ko su i šta su, znaju kojim putem će da krenu. I mislim da modeling je definitivno jedan vid kažemo, poruka za neke mlade devojke koje žele da se bave tim poslom, jeste da ne gube sebe u tome i da to jeste neki vid testa ličnosti, definitivno, zato što si konstantno okružen drugačijom dinamikom, nikad ne znaš šta će sutra da se desi, da li ćeš imati posao, da li neće. Živiš u neizvesnosti. Tako da to je isto jedan vid ličnog razvoja, možda ne uvijek na prijatan način, ali na kraju ti ipak shvatiš koliko si ti snažan, koliko možeš, koliko si rezilijentan, tako da definitivno te čeliči. Znam i ja po sebi kad sam otputovala prvi put, išla sam u Italiju, bila sam mjesec dana sama i znam koliko me je promijenilo. Znam koliko sam naučila da se snalazim sama i u, ne znam, teškim situacijama i da živim sama i da sama sve, bukvalno sve postavim za sobom. Kuvanje, spremanje, kastinzi, sredi se, spremi se metro. Nosi se sa cimerkama koje su ovakve ili onakve, upitne, znači svađanje, nameštanja situacija i tako toga je svega bilo i stvarno me definitivno usmerilo i stvarno bih posavjetovala ako devojka neka želi da se bavi time da proba, ali ne prerano. Znači 17-18 godina mislim da nema potrebe da ranije. Nema, zato što zaista imaš i te neki period djetinjstva koji rođendan i ne znam, matura i te neke stvari koje možeš da propustiš, ali zaista ništa se neće promeniti ako sačekaš, ako zaista osjetiš da si spreman, da želiš to da uradiš. Tako da, eto, ja bih jako voljela da kažem da je lepo imati ciljeve u modelingu, da je to super i ja se također bavim postavljanjem ciljeva, to je jako važno. Ali postoji razlika između toga i imati očekivanja.
Jer kad imaš očekivanje, pogotovo u modelingu, ne znam, neko ti nešto obeća ili ti kaže ili ti stvori neku sliku o sebi na osnovu tvog izgleda, na osnovu onoga, ali onda dođe do toga da ne dobiješ posao, da ne dobiješ tu veliku opciju. Jako često se razočaraš i onda tu shvatiš koliko zaista ne veruješ u sebe. Čovjek i sam po sebi može da ima očekivanja. Da, naravno. Generalno za stvari. A u ovom poslu tek mnogi stvari nisu do tebe, zaista, nego do raznih okolnosti. To jeste, jer ipak se nađeš u prostoriji na castingu sa 200 Adriana Lima. Da. I sad to su zaista finese koje te dovedu do posla ili raspoloženje casting direktora ili kako god ono. I to smo već spomenule, znači samopouzdanje tu može i da skače i da opada. Da. Ali bitno je istrati. Bitno je, zato je dobro da se radi na sebi i bukvalno sve to što ti radiš i što nudiš zajedno sa iskustvom modelinga je predivna priča. Predivna priča. E sad, Ceco, što se tiče ove emisije, uglavnom kada se približavamo kraju, volimo da odigramo neku igru. Ja volim da se igram. Ja sam za nas spremila takmičenje. U kojom rukom pišeš? Levom. Levom. I ja isto. Znači, mi smo retki. Retki nađu retke. Jeste. Znači, smislila sam da na parčetu papira napišemo neku rečenicu ili citat ili šta god desnom rukom. Evo, ja ću ovo što sam sad izgovorila. Retki nađu retke. Može. Tako da. Imamo ko će da odluči ko je pobedio. Da, naša ekipica ovde. Tako da, nisam ti rekla, ko izgubi, kači na story ono koji je pobedio i taj koji je pobedio diktira šta će da se napiše. Tako da... Dobro, kao... Tako da bolje se potrudi. Ja sam u prethodnoj emisiji izgubila, ne nameravam da izgubim ponovo. Samo moram da odnem da nam nađem papir i... Da, to smo odlučicu, to nemamo. A few moments later. I evo ga, imamo papire, imamo olovčice, obe smo levoruke i kao što smo rekli, poenta je da pišemo desnom rukom. Takmičimo se čiji će rukopis ispasti lepše. Imamo sudije, imamo sve što nam je potrebno i imamo volju i želju da pobedimo. Tako da... Ajde, ja ću sada da ne gledam kako ti pišeš, da ti ne uzmem taktiku. Dobro. Ti piši i onda ću ja da pišem. Čekaj, prvo moram da žvrlnem, da vidim uopšte kako... Ovo mi je kao da učim da držim štapiće za suši. Pa, bukvalno, da. Znači, čekaj da sklonim ovo, da ne smeta. Samo da... Dobro me zanima šta ćeš da napišeš. Ako budem uspjela da pročitam, imam šansu. Biće paklano. Pišem pisanim ćiriličnim slojima. Jel tako će? Pa to je najteže. Nije problem. Ja mislim da je to najpoštenije. Ajde. Okej. Au, paklano. Najpoštenije jer je najteže. Sviđa mi se tvoja ambicija da pobediš. U najtežim okolnostima. Ljudi moji, ja trenutno ne znam ni levom rukom da pišem. Znači, nema škole, nema faksa, nema ničega. Okej. Gubim, vidim. Čovječe. Naslučujem šta hoćeš da kažeš. Ovo je preteško. Bravo! Imamo i U. Onako. Wow. Evo. Iskreno baš lepo. Okej. Neću da otkrivam dok ne napišeš. Dobro, možeš samo da... Ja sam to malo drugačije zamislila. Recimo ovako. Biće teško da odlučite. Možda i neće. Kad pogledam svoje. Hoćeš novi papir? Ne. Pošteno igramo. Koja tišina? Koji fokus? Izabrala si bolju taktiku, pišeš sitnim slovima i to je... Evo, ja ću i da nacrtam nešto, da ne bude si samo ti nacrtala. Tak. I koja mesec ovdje da bude kao...
Ok. I da se potpišem, ajde da ne bude... Ups! Ovo je mi super ide. Ti možeš i levom i desnom ruku. Ok. Hoćemo na 3. Ajde. 1, 2, 3. 3. Evo. Izgubila, niko nije napisao Vasko Žabac. Čekaj da dopiše. Ajde, stvari, to će da odredi. Napišemo istu reč. Da, čekaj da vidimo. Vasko Žabata. Jel nerešeno? Jel nerešeno? Kako je? Meni Miho... Da Miha mi je pobedila jer stvar ne mogu pročitati, ali... Dobro, a ovo reći. Samo... Aha, to je rekao malo. A šta kada? Ona može da bude cesta mecata. Ko je to? Miha Mihata. Ko je Ceca Mecata? Ceca Cecata. Naziv emisije Miha Mihata i Ceca Cecata. U toj pesmi meni ceca mecata, to je... Ja ne znam da, mislim da čak ceca medveda. Ajde, Vasko Žabata i ko bolje napiše... Sad ću ja tvojom tehnikom i Ajde. taktikom. Čekaj, ne može. E pa sad, kad smo isto vreme. Vasko. Ali ja koja sam pre 15 minuta saznala da to postoji. Ja isto, verujem. I dalje mi u glavi. I ja isto, verujem. Ceo dan svi pevaju, a ja ne znam o čemu se radi. Ja sam mislila da to treba Vasko Žabata velikim svojima Ž. To je njegovo ime i prezime. To je njegovo ime i prezime. Već si izgubila. Okej, nisam znala, evo popravit ću. Loser. Šalim se. Lavica je sada determinisana. Ž, A, ba. Ne mislim da si pobedila, definitivno. Da, definitivno. Pa čekaj, sad treba da pišemo kako ide ono prvo. Ovo je skoro identično. Mislim da je Cecino Ž najlepše napisano od svega. Da. Moje Živojinović prezime. Da. Vežbala se kad sam bila mala. Dobro. Sudije? Šta ćemo sada? Pa čekaj, igramo do 3. Dobro, Ajde, menjamo pravila. Ajde još jednom onda. Okej, smislite onda rečenicu. Ajde, recite vi šta ćemo da napišemo. Treba da okače stvari. Nerešeno. Ali ne. Ne. Ajmo stvari, Mi smo evo iskrene. vi recite bilo šta, reč, rečenicu. Miha Stok. Ali to moramo na latinici. Da? Ajmo vidimo latinicu. Promenimo pismo, da. Ajde. Šta pišem? Miha Stok. STLK? Miha Stok kao naziv emisije. A, Miha Stok, razumijem. A, bravo. Ajde. Sviđa mi se. A znaš šta? Cecina hemijska je deblja i deblje Ma piše, nemoj izgleda se. lepše. Jeste. Menjam položaj. Ne može. Trebalo je da stavimo vreme da imamo. Da, dobro, seckaćeš ovo. Ovo što sada radimo jako razvija suprotnu moždanu hemisferu. Ali zaista, kad radiš stvari rukom koja ti nije dominantna, Jeste. ti razvijaš svoj mozak. Lični razvoj. Lični razvoj, one on one, pišite suprotnom rukom. Tam. Glavni sudija se probudio. Meni je Miha bolja. Šta? Pa ovo ne može ovako, ovo je nerešeno, definitivno. Nerešeno, morat ćemo se obe dokačiti. Nemojte tako, budite pošteni. Pablo Escobar igra dok ne pobedi. A recite broj, evo napišemo neki broj koji vi volite. Ajde, evo broj 7. Broj 7. Moj omiljeni broj, odlično.
To je posljednja runda i... Ali imate 5 sekundi. Čekaj, ono. Bukvalno, da. Bukvalno. 1, 2, 3, 4, 5. Miha, da. Mihina kvačica je pobedila. Da. Okej. Okej. Ovo ne izgleda ko 7. Čestitam! Jej. U stvari ne, ti mene kačiš, ti mene. Ja teže kačim, Ti mene da. kačiš. Super. A. Šta ću? Aha. Ups, dramu pravim ovdje. Ovako. To je baš slatko. Gledaj tamo. Ja mislim da je baš slatko. Approved. Super. I napiši ovako. Ajde. Miha pobeđuje u svakoj igri. Osim u prethodnoj, ovo je druga po redu. U svakoj igri. Odlično piše i levom i desnom rukom. Čak je i mene nadmašila. Čak je i mene nadmašila. I najbolji je host Miha Stok. Miha Stok. I onda hashtag coming soon. Može. @Mihajla. Pa odmah ću te tagovati, znači @Mihajle, pobeđu svakoj igri, odlično piše levom i desnom rukom, čak i mene nadmašila. Plus, najbolji je host. Tako. Tako. Ja sam u potpunosti zadovoljna Ovo je ishodom. kolegijalnost, ovo je kolegijalnost, ovo je podrška, ovo je... Ovo se rijetko viđe u svijetu Kažu da modelinga. ali evo sad ću da kažem da, ali ja zaista imam toliko dobre prijateljice s kojima se družim preko 10 godina iz modelinga, koje su mi fenomenalne, ali recimo nismo često ni putovali ili živjeli zajedno, nego jednostavno tako nekad se zadesilo i jednostavno povezale smo se. I samo je jako važno ne biti sujetan i zavidan i ljubomoran. To su samo neke teme koje moraju da se prorade da bi imao to pravo prijateljstvo koje je fenomenalno. Jer kao girls supporting girls. Jeste. Šta je tvoje, doći će tebi. Apsolutno. I ništa ne treba forsirati. Apsolutno, slažem se. To bi bilo to što se tiče ove emisije. Nadam se da ste uživali i da ste vi devojke pokupile po koji kvalitetan savjet što se tiče modelinga. Tako da, eto, to bi bilo to. Hvala svima. Hvala ti što si bila tu. Hvala ti. I vidimo se sljedeći put. Vas žabata.